Ajde da prvo krenemo možda od tih nekih loših investicija ličnih. Kad god uzmeš neku lovu, napraviš neke loše lične investicije. Loša investicija je svaka investicija koju ne razumeš. Gdje god ulažete, nemojte misliti da treba mnogo novca. Stavite u ChatGPT, ako ubacujem 100 eura mesečno na neki return od 8% godišnje, 20 godina, izračunaj mi koliko je to posle 20 godina i vidjet ćete brojke. Zanimljive su brojke. Jesu. Dobrodošli u još jednu epizodu Balkan Garaža. Danas ćemo sa Nikolom zajedno pričati o uspešnim i neuspešnim investicijama, ovako možda privatno, što je jedan od velikih aspekta možda preduzetništva, jeste da skupiš neku lovu, a onda šta radiš sa tom lovom dalje. Pa da baš pričamo o tome šta su bile neke dobre investicije, šta su bile neke loše investicije ovako privatno. Može, a pre svega verovatno ima smisla malo da prođemo taj uopšte deo plasiranja kapitala i šta radiš sa viškom kapitala. I da čisto kažemo da postoji drugi opcije, ne samo stanovi opcija i cigla i brick and mortar. Ali mora kroz to da se prođe. Treba, apsolutno, postoji način, neki ljudi ne vole real estate, ja volim i ja sam na neki način i tako uvećavao kapital, ali postoji drugi način i jedno to bildanje portfolija i rast, da kažem, kapitala u tom smislu je jako bitna stvar. Postoje taj lični deo, postoji taj iz ugla firme, organizacije zapravo i taj treasury moment, možemo malo i taj deo da prođemo, ali eto, to bi bila neka tema danas, pa polako da krenemo sa tim i ja mislim da generalno ta finansijska pismenost ovde baš fali, a jako je bitno da ljudi krenu ranije i da razumiju taj compound efekat koji se primenjuje svuda, ne samo u financijama i tom smislu, već svuda i kroz građenje firme, rast i generalno taj neki životni aspekt takođe. Slažem se. Ajde da prvo krenemo možda od tih nekih loših investicija ličnih, pošto kad god uzmeš neku lovu, napraviš neke loše lične investicije, pa možda prođemo s tvoje strane. Koje su bile kao tvoje prve kao kupovine koje su bile loše, možda veće ili izvan tvog budžeta, koje si napravio bez opravdanog nekog razloga na kraju dana? Ajde ovako, proći ćemo u konkretne primjere, ali za početak, loša investicija je svaka investicija koju ne razumeš, koju si uradio zbog nekog FOMO-a ili zbog neke želje ili šta god, neki wishful thinking se desio i ti si pojurio da uradiš neku investiciju, a nisi zaista razumeo šta radiš i da li je to dobro za tebe ili nije dobro za tebe. Tako da to je, svaka investicija koja krene iz tog ugla je loša investicija. Desi se nekada taj user faktor, pa kao nešto poraste, ali najčešće neće biti dobra investicija. Ne znam, mislim, mi imamo, u nekom trenutku smo doneli odluku da kupimo pivaru. Da, mislim su pričali o tome, da. Jeste, da, i to je jedna, da kažemo, od loših investicija. Sad, da li mogu da kažem da je loša? Donele neke druge benefite, jako dobre benefite i to je onako nama bio više conversation starter, to zvuči jako dobro kad kažeš, pa da, eto ja imam taj brewery i pravimo super neke cool etikete i tu je neko pivo. Za mene je loša zato što ja ništa ne znam o pivu. Ja inače nisam neki ljubitelj piva, tako da iz tog ugla niti razumem proces, niti razumem tu prodaju piva, niti ko i zašto kupuje pivo, pogotovo kad je craft pivo u pitanju. Tako da je bilo puno tih sivih zona, ali eto, mi smo odlučili da je to dobra prilika, nije bila skupa greška, u stvari, sad zavisi, nije ni tako jeftina financijski, ali to je je dobar primer kada uletiš u nešto, FOMO inuješ, šta god, kakav je prevod kod nas, u nešto samo zato što deluje u tom trenutku da je neka dobra prilika. I još jedna stvar, a to je svaki put kad deluje da moraš odmah da reaguješ, stani. Ja sam to naučio. Ako imam taj najjači FOMO u tom trenutku, stani, strpi se, pusti da prođe malo vremena, nedelju, 2, mesec dana, pa ako i dalje imam taj osjećaj da trebam to da radim, super, idemo dalje. Ako ne želim da idem u sledeći korak. Definitivno kupovine pivare nakon IT-a, mislim da to je baš kao zanimljiva tema za pokriti, ali razumem te sa te strane. Ja sam za malo otvorio kafić, sva sreće pa nisam. To je klasičan klasičan moment je kao kancelarijski prostor u kojem smo trenutno. Je imao još jednu zgradu pored, koja meni, mislim, ideja mi je bila kad sam uzao ovaj prostor, kao okej. Čekaj, koja je to zgrada? Ovdje smo sad u Nijansi. Dobro. Ona kućica iza, što je mala. Na ulazu baš? Ne na ulazu, nego iza zgrade, gdje se parkiramo.
Aha. I ono kao kućicama, ono što... okej. Da. Od nekih 100 kvadrata, tako nešto. Pošto inače ti, ja mislim, tvoja kancelarija je preko puta moje kancelarije. Da. Tako da, bivše kancelarije. Ali taj deo tu kućicu iza, moja namera je bila da pravim tu kafić i bukvalno sam ja izabrao i kancelarijski prostor, više sa namerom da ja pravim tu neki kafić, kako ćemo to da pravimo žurke. Ja sam tu sve vizualizovao kako će sve to da izgleda, bez toga da se to zapravo desilo. Jer ono kao ja sam nekako imao tu ideju kao što ti kažeš, ajde da neki hobi, nešto da se dešava tu da bude zanimljivo. Sva sreća, pa to nisam radio kao ko zna koliko bi imao mukasa da se bavimo oko toga. Ili to možeš uvijek da gledaš, mislim, ja sam puno i naučio iz tih propustnih idilova, jer sad mnogo bolje razumem zapravo gde sam ja dobar i gde šta ima smisla, a šta nema smisla. Ne znam, ja sam imao recimo mnogo velikih FOMO u jednom trenutku kad sam shvatio koliko ja ne razumem plasiranje kapitala i koliko ne znam ništa o tome, kao mislio sam da znam nešto, onda shvatiš da ništa ne znaš. Ja sam imao FOMO i ja sam bio lud, bukvalno sam se zaludeo, 2 godine su prošle da sam ja dano noćno bukvalno gledao, čitao, edukovao se i tako dalje, da bi sebe stavio u poziciju da malo bolje razumem kako zapravo radi i funkcioniše ceo svet, ne samo ovde lokalno. I onda sam, ajde da kažem, jedina žal mi je što nisam ranije krenuo to da radim, jer bi taj compound efekt bio mnogo bolji i mnogo efikasniji, ali nikad nije ono što ljudi kasno je, imaš 2 kao trka, jedan je bio pre 10 godina, jedan je danas, tako da nikad nije kasno u suštini. Slažem se, pa ne. I ja i sa moje strane, da kažeš, najviše mi je žao toga, jer ja sam krenuo da ulažem, ne znam, i S&P 500, individual stocks i tako to, ali no sam obazrivo ušao to. I jedino kao zbog čega mi je žao danas je što nisam samo sav kapital plasirao tad odmah u te, mislim, stocks, jer bi kao to bilo znatno veće nego što je sada. I sada je jako dobro, neću da se žalim, ali u tom nekom startnom periodu sam bio baš skeptičan o tome kao šta će tu da se desi, kako će da se desi, ali u neku ruku sam čak i prošao kroz neke padove i uspone i onda mi je možda čak bilo lakše da razumem, ok, pašće, nemoj da paničiš, nemoj da gledaš YouTube clickbaitove, nemoj da misliš da će ceo svet da propadne i tako dalje, tako dalje. Ali ajde pričat ćemo malo detaljnije o tome. A prvo bi ja htio da prođemo kroz neki klasičan deo loših investicija. Što su bile, mislim, u mom slučaju neke od loših investicija. To je možda čak, zavisi kako ga gledaš, možda čak i ova kuća u kojoj snimamo, odgledano sad, mislim, i podrum. Da, mi smo inače u garaži kod Uroša, što može i da se vidi. Tako da inače pričali smo sad o tome da trebamo da menjamo backdrop. Da, ali kao i ova moja kuća je bila možda ta neka ishitrena odluka, jer ja sam jako brzo hteo da pređem iz manjeg stana, ne znam, stan u kom sam živao ima 49 kvadrata, zvučna izolacija nije bila idealna, ne znam, komšije možda nisu bile idealne, bilo je malo više buke i ja sam se nekako osjećao, jer sam po prvi put uzam neku malo veću lovu, da ja treba da pređem u nešto veće. Svi stanovi u tom momentu su kao bili gotovi za 2 godine i ja sam hteo da te zime kupim kuću i završim kuću i jesam završio kuću za 6 meseci. Sa možda mnogo mana unutar kuće koje nisam bio spreman da dovoljno razmislim da ih rešim. I potrošio sam više para nego što sam planirao, kao na kraju sam morao taj stan u kojem sam živio da prodam da bi završio ovo. Da bi kao se više osjećao sigurnije. Nije da sam trošio posljednji novac, ali postoji određeni broj kapitala koji želim da uvijek imam na računu da se ne brinem. Da li je to godinu ili 2 godine života, kao samo za svaki slučaj. I možda sam iz tog baš FOMO momenta ušao u celokupan projekat bez toga da sam bio svestan koliko mog vremena zahteva, koliko vremena i ulaganje zahteva, mislim, sa moje strane, a ponovo se nagledao kao investiciju. I kao, sad sam u nekoj situaciji gde mi je jako drago što sam možda napravio kuću, jer mogu da priuštim sebi ovo tek posle, ne znam, 3 godine nakon što sam zapravo napravio kuću. Sad sam u situaciji kapitalno da mogu da priuštim da mi ovo ne bude investicija, nego da mi ovo bude mesto gde živim, ali ja sam u tom periodu sebe ubeđivao ovo investicija. Ajde, uložit ću pare tu, ovo vredi sigurno puta, ne znam, puta, kako mi to volimo da razmišljamo. Jel vredi puta? Ja sam stavio kuću na oglas i video da me niko nije pozvao. I ukomirao da kuća zapravo ne vredi puta, ne znam nija koliko. I da je to zapravo mesto gde ja živim i gde je moja kuća, koja mi jako drago napravim. Idemo sa jako puno lepih momenta ovde, provodim jako puno vremena sa ljudima u kući, što možda ne bih mogao u stanu. Ali to je tek sad iz ove situacija, a da sam to možda uradio, ne znam, sada, možda bi drugačije napravio kuću, drugačije bi pristupio tome i mnogo bi lakše ulazio celokupno tu
ne investiciju, nego celokupno to trošenje para na kraju dana. Jer je trošenje para za lične neke potrebe, a nije nešto što će mi doneti novac, a ja sam možda sebe zavaravao time da mi je to investicija, na kraju dana možda i nije. Pa pazi, u suštini ti moraš da rešiš svoje stambeno pitanje. Tako je svega. Tako da sad, ok, možda nisi morao da odmah rešiš stambeno pitanje tako što kupiš kuću na 2 sprata, ali 3 koliko god da ima, nego si možda mogao da to uradiš malo efikasnije, ali s druge strane rešio si svoje stambeno pitanje i to nije investicija. Tako je. Kao kad ljudi gledaju, pa meni je skup kvadrat sad. Koliko god je cena kvadrata, ako ti si da kažem, na misiji da rešiš svoje stambeno pitanje, cena je nebitna, ti moraš da rešiš svoje stambeno pitanje. Dobro, kako jel bi sad uradio isto ovo, tipa šta bi drugačije uradio, a i dalje sa idejom da moraš da rešiš svoje stambeno pitanje? Tako je. Pa ne, mislim da čak potencijalno bi ili uzeo stan veći, pošto objektivno gledano ovo sve jako dobro funkcioniše, mislim, kuće kao kuće, zato što meni otac dosta pomaže oko održavanja svega toga. Kao realno gledano, još jedna od stvari koje ljudi ne razmišljaju jeste da ako si mlad, putuješ dosta, nemaš dovoljno vremena da se baviš time, da konstantno popravljaš nešto što se dešava po kući. Kao da nemam lično pomoć oca koji mi pomaže u tih nekih stvari, verovatno ne bi ni mogao da živim ovde. Više zbog toga bi možda gledao stan koji odživi u ovom nekom periodu života gde dosta putem zbog posla, što privatno, i možda bi bilo nekako manji stres za mene lično da održavam tako nešto. Kao da ponovo napravim tu investiciju, verovatno bi tako išao, ili u slučaju da sam pravio kuću, pravio bih je sporije, napravio bi budžet i trošio bi taj budžet, na osnovu tog budžeta bi planirao dalje, ne bi išao kao ovdje ćemo da uštedimo, ovdje ćemo potrošiti brdo para jer se to meni sviđa, bez nekog jasnog plana kako će to sve da se završi na kraju dana. Problem ovdje je, recimo, u Americi ili na zapadu imaš servis koji se bavi održavanjem kuće. Od toga da neko čisti bazen, neko kosi travu, neko čisti i radi održavanje, to je ovde, ajde kažem, to rade freelanceri. Iako je teško da ti nađeš dobar servis da zapravo kad nisi tu ili putuješ, da neko se bavi održavanjem kuće. Tako da to je malo otežavajući faktor u Srbiji, a koji bi mogao da bude dosta lakše. Tako da je to ideja. Ako neko hoće se baviti, sad je pravi trenutak. Slažem se skroz. Kao ako ti pogledaš konstantno se nešto kvari, treba da popraviš nešto, ima brdo mesta gde se može zakačiti nešto po kući, čak i ovdje ima tegova, pošto imamo i teretano ovde, plafon samo farbao i tako to, ali kao ja jednostavno fizički nemam vremena. Si uteg na plafon, bro. A okreto sam nešto šipku, ne znam ja šta sam. A veze, pusti me. Ali da, s te strane gledano, ima puno stvari koje odu po zlu, ne znam, čak bazen mi je pozelenao, pa kao ja hoću se kupiti u bazen, vidim da je zelena, rekao sad šta da radim s te strane. Nije ti baš prijetno. Nije ti baš prijetno da uđeš u zeleni bazen. Ne znam, posle dužeg putovanja se vratiš kući i vidiš da je trava prerasla, da ne možeš ni koselicom da isečeš, pa gledaš da li ćeš treba onu kosu da dođeš da središ dvorište. I ima tako brdo tih stvari za koje nemaš možda rešenje danas, a nemaš ni jedno mesto, nego ti mora da pozoveš baštovana, pa on, mislim, ko sređuje landscapera nekog, pa on ne dođe prvi put, drugi put, treći put dođe, pogleda samo, 4. put ne dođe i onda se to pretvori noć od moru da si ti u fazonu koki, ja ću sve sam da rešim šta god daje, samo zato što se niko ne pojavi na vreme u određenom roku. Što samo kaže da investicija nije za, da kažem, kutiju u kojoj živiš nije investicija. Tako to treba da bude drugačije u Americi, naravno. Kupuješ i kuće se prodaju mnogo lakše i tako dalje. Ovde je to malo drugačija situacija, pogotovo u Nišu, mislim, opet i u Beogradu je drugačije nego ovde. Ali da, ta kutija u kojoj živiš, to treba da bude prvi problem koji rešiš kad dođeš do nekog kapitala svakako. Sad, da li je ono kroz neko finansiranje ili samostalno, sve jedno je, ali to je prva stvar koja treba da staviš. I ona može kao, koliko god glupo zvuči, još jedna stvar koju bi promenio jeste da sam kupovao taj stan, verovatno bi ga kupio na kredit. Jer kao ja sam ubacio svoj živ cash lovu ovde, koju sam mogao ponovo da investiram nazad i koji gledam da sam u tom momentu investirao u stock market, jer tada sam već krenuo da se igram malo više sve strane. Vredelo bi kao to bi stvarno vredelo puta. Dakle, leverage s te strane i kao dalo bi me neki malo više kao olakšan um i olakšano razmišljanje, što jeste jedina stvar koju ja danas jurim, jeste da kao taj peace of mind, kako da ja budem siguran da šta god da bude, da je to okej. Lakše vodi firmu, više živim u životu i kao sve je mnogo lakše da dugoroči. Apsolutno, i mislim da opet, da bi uopšte krenuo da misliš o tome kako da dođeš, da imaš neki cilj finansijski, ti prvo moraš da razumeš kako da
pre svega očuvaš, da radiš to čuvanje kapitala, a s druge strane kako da rasteš kapital. Takođe, postoji inflacija, većina ljudi uopšte ne zna, ako ja samo čuvam keš kući, taj keš zapravo gubi na vrednosti, jer je kupovna moć manja vremenom. Tako da moraš da nađeš način gde da radiš plasiranje tog kapitala kako bi, ako ništa drugo, barem zadržao istu vrednost godinama kasnije. Tako. I ne znam, mislim, taj portfolio, ja daleko od toga da sam ekspert i da se osjećam komfortno da pričam o tome, ali mogu da pričam na svom primeru i meni se to pokazalo, da kažem, dobro i naravno da može i bolje. Ja i dalje učim o tome i edukujem se i svaki dan čujem nešto novo i jako mi je interesantan ceo taj segment, ali pre svega iz mog ugla, recimo taj compound efekat, volio bi da sam ga razumeo ranije, sad razumem i stvarno je pokazalo rezultata. I kako sam ja investirao, pa ja u trenutku kad nisam dovoljno dobro razumeo ceo taj moment sa, ne znam, indeks fondovima i tako dalje i plasiranje kapitala možda na berzi, ja sam uvek reinvestirao novac u biznis. 1, 2, 3, 4 i to mi se pokazalo kao super stvar. Neke od tih investicija nisu bile najbolje, ali većina jeste i onda je to takođe neka investicija. Ti možeš da se uvek kladiš na sebe i na svoje znanje i da na taj način radiš plasiranje kapitala, a s druge strane možda budeš malo pasivniji i da kažeš ok, ja sam sad kupio neki tamo bonds koji možda nema neki veliki prinos, ali znam da je sigurno i da x godina kasnije neću izgubiti taj kapital. Tako da postoji više strategija i mislim da je bitno se razume, postoje te neke 3 faze. Da li si u momentu gde hoćeš da maksimizuješ investiciju i da ideš all in na rizik, s druge strane da kažeš da si na nekom očuvanju i treća ta neka faza je minimalni rizik, samo hoće da pobeđuju inflaciju. Tako da sve zavisi mladi ljudi najčešće, ne najčešće, nego treba da više rizikuju jer imaš prostora. Ti kad si u 20 ima apsolutno ništa loše neće se desiti. Izgubio sam 1000 evra koje sam imao ili koliko god, ništa strašno, zaradit ćeš puta x od toga. Ali kasnije nekad kad si već došao u neku fazu gde si se puno mučio i zaradio neki kapital, onda želiš da smanjiš taj rizik i da se osiguraš da dobiješ neki minimum, ali s druge strane isto takođe da očuvaš taj kapital koji si inicijalno plasirao. Da. I mislim je tu zanimljiva, na primjer, različite strategije investiranja. Možda, na primjer, ako ja pogledam kao tvoj portfolio, što već, tvoje investicije, jeste, na primjer, ti si ulagao nove biznise, ali ljudi možda to gledaju kao u start-upe i tako to. Objektivno gledano, sva tvoje ulaganje u biznise su gledano možda više tradicionalni biznisi koji su malo modernizovani i sa moje neke tačke gledišta je manja šansa da tako nešto pukne u odnosu na to na start-up i tako to. Mislim, ako pogledaš druga mesta gde si plasirao kapital, kako ti gledaš? Pa da, bilo je dobro možda i da imamo neki chart, neku grafiku u nekom trenutku, možda ne sada, ajde, ja nisam spremio, ali sigurno bi bilo interesantno da prođemo taj, da kažemo, portfolio generalno i koja je podela, ali ako gledam, verovatno je 50% mog portfolija zapravo investicije što u neki startup ekosistem, a što u neke ove tradicionalne biznise koji su, da kažem, više cash flow biznisi. A druga polovina je podeljena između real estate-a, kripta i indeks fondova različitih tipa. Da, zapravo to je to. Tako da verovatno mogu da bilo bi dobro da stavimo to kroz neku grafiku i da prođemo razmišljanje iza toga i zašto je baš tako. Da. Ajde, mogu ja da prođem, prvo ja da kažem gde su moje investicije, tačno. Pa onda možeš ti da prođeš, da obuhvatiš onako high level, možda ne tačno procentualno, kao da možda ljudi dobiju neku ideju gde oni mogu da investiraju s njihove strane. Može, ajmo to. Ja s moje strane, jedna stvar koju sam radio jeste prvo da ulažem u FinSpot, ne znam da li dosta ljudi znaju, mislim, oni rade online factoring i nekako mi to deluje kao sigurna priča s obzirom da sam se ja potrudio da razumem tačno šta oni rade. Sad samo izvini, pozdrav za FinSpot. Jel to pričaš iz tvoj kao individual? Individual, kao ja kao individual. I, na primjer, ne znam, ja i čak taj stan kad sam prodao, ja sam bacio deo te kinte u FinSpot, da mi je u fazonu, da li ja rentao taj stan, istu kintu dobijem nazad, jer oni daju sad trenutno, ako zaključaš novac na 15 meseci ili 18 meseci, oko 10,5%, odbiješ porez, to je oko nekih 8,5% godišnje, 7,5 do 8,5% možda, nisu tačno skroz brojevi. Ja sa tržištem u Nišu sam video taj stan da rentam, dobio bi nazad, ne znam, oko 5%. Povratan investiciju, a svakako sam, ne znam, stan kupio za 50.000 eura, prodao skoro za 90, pa sam imao upside sa te strane i mislim da objektivno gledano u toj zgradi u Nišu neće još preterano mnogo rasti cena kvadrata, tako da sam kupio stan, on je porasao, prodao ga, više sa strane da imam cash flow i ubacio neki deo toga u FinSpot gde dobijem dividendu, na osnovu toga to je više kao cash flow, to raste
i to mi je možda jedan deo investicije. Drugi deo koji mi je više sa te strane za život, imam određeni novac koji mi je potreban da kao da bude safety fund, što ljudi kao kažu, koji je uložen kroz banku u ovaj neki fond koji daje 3 do 5%. Mislim, ne daje nešto specijalno, ali možeš da povučeš novac sutra. Ako ti potreban novac, znam da imam... I jel si to ovim fondovima koji ti smanjuju na kraju ovaj porez? Nisam testirao taj deo. Ovo je neki Raiffeisenov fond, ne znam ja kako se zove. Ok, možemo da proći. Dinarski cash fond, šta već. Da, jer imaš tu isto taj benefit. Ako radiš to plasiranje, onda imaš smanjenje na kapitalno. Da, znam. Ali mislim da bilo mi je kao rizično zbog toga što taj fond ne funkcioniše dugo. I sad su uveli novi onaj zakon da ako plasiraš taj alternate moraš 2 godine držiš lovu. Yes. A meni kao tip investicije nije bio growth, nego mi je više treba da imam pare za godinu dana. Ja trošim, ne znam, x broj mesečno, ako trošite 5 ili 10.000 eura mesečno ili 3.000 eura mesečno, šta god, treba mi to puta 12 sklonjeno sa strane, da mi daje neki yield na godišnjem nivou, da taj novac samo raste i da se desi neka kao kataklizma, šta već, da ja znam da sam godinu na čist. Kao to je sa te strane. Pored toga, ostali deo novca ulažem skoro isključivo u stocks i bonds, mislim kao s te strane, mislim u stock market. I moja neka taktika je, s obzirom da sam mlađi i da mi je baš zanimljivo da se igram sa tim, da mi je 50% novca u S&P 500, da kao to je kao možda više safety side, a drugih 50% novca je u individual stocks. I ne znam, ajde za sada pobeđujem S&P 500, mada to nikad ne znaš, kao igram se 2 godine. Kao za sada sam u prethodne kao 2,5 godine 64% u plusu, što je, mislim, zamislite bilo koji novac da je u plusu 64%, neće ni jedan stan, neće ništa da kao neki takav povrat. Naravno, imaće verovatno američka ekonomija moment kad će da se, što ja volim da kažem, udari u zemlju. Spreman sam na taj deo, pa će da to nastavi dalje. Kao na nekom dugoročnom vremenskom periodu radno će to biti neki 10% povrata dugoročno. Ali svakako se kladiš na američku ekonomiju. Pa, za sada da, mislim, verujem Warren Buffettu kao never bet against the American economy. Šta god da pričaju u vestima, trudim se da isto razumem funkcije firme u koje sam uložen. Jer jako puno vremena prolazim na tome kad oni imaju earnings call i ne znam da kažeš, imao sam jako puno sreće sa Googleom, mislim sreće, ali kao već, jako sam dobro prošao sa njihovim stokom. Sa Alphabetom, da. Zato što sam ja uložio u njih jer se bavim kao web dizajnom, svim tim stvarima kao sa firmom, znam tu industriju, svi su krenuli da pričaju kako Google propada, a ja lično vidim da ja Google plaćam na više mesta. Prvo ga plaćam kao firma koja nema veze sa Googleom, drugo imam YouTube kanal, treće Google search kao takav ne propada. U svim vestima je bilo FOMO, ljudi su prodali Google, on je pao, kupio sam ga zato što ponovo poznajem tržište, poznajem cijel taj deo. I četvrto, AI im kida. Da, uložili su ne znam ja koliko trilijona ili miliona, šta već, ne znam koliko para u sve to, a sa druge strane kad gledaš business model, EBITDA im raste iz kvartala u kvartal. Yeah. I po vestima i svuda živo čujete kako Google propada, kako ih ChatGPT uzima, ChatGPT gubi, mislim OpenAI gubi lovu konstantno, dok Google iz kvartala raste EBITDA, iako oni mi nenumano ulaganja EBITDA im dalje raste, ok, ovo je safe investment, sa moje tačke gledišta i ja sam siguran da želim da uložim u tu firmu. I tako imam još par individual stocksa, ne bi možda čak i da pričamo o svima, da ne bude neko posle urošno mi je rekao kupiti ovaj stok. Ovo nije financijski savjet. Ovo nije financijski savjet, ali da, ali baš s te strane sam pored Googlea kupio još par individual stocksa i da kucam u drvo sa svima sam dobar, ali ponovo kupio sam stok firme koju ja razumem, u industriji koju ja razumem i sa financijama koje ja razumem pozadi i, na primjer, čak i od svake od firme u kojoj sam uložio, pročitao sam biografiju foundera. Tako da, ne znam, čak i sa strane Googlea, sa strane, ne znam, Amazona, od svakog njih ko vodi firmu, ja znam otprilike nešto više njima, njihov način razmišljanja i nekako mogu da budem siguran da ako taj stok padne, da ja dalje verujem u njih u neki duži vremenski period. Dobro, sad si otkrio i drugi stok. I drugi stok se otkrio, pitao. Ajde. Ali da, kao kad god sam nekako ulagao neke stvari koje ne znam, kao jedini stok gde sam u minusu je uložio sam u jednog naših klijenata. Oni se bave quantum computingom, ja nemam predstavu ništa o quantum computingu, niti imam predstavu, nego sam je to bio više impulsive buy. Oni su izašli na berzu i ja sam rekao sad ću ja da kupim, da ulažem u naše klijente, ja verujem u njih i to je otišlo na dole jako brzo. Što je ponovo bio taj FOMO moment, delovalo mi je cool da ja tako nešto kupim. Da. Tu je sad isto koliko si aktivan, koliko želiš da budeš aktivan investitor i opet postoje neki investitori koji aktivno trguju na berzi i rade taj neki spot trading ili kako god, a postoji ljudi koji žele da samo dobiju sigurnost sa jedne strane, sa druge strane, to je ja znam da kupujem S&P 500, recimo indeks, i ja znam da on ima istorijski
taj povrat od 8 do 10% i ja računam na to, Da. ne znam, 20-30 godina kasnije. I uz taj neki compound efekat, jako dobra priča. Yes. Sad, s druge strane, individual, ako želiš malo aktivnije da pratiš i ako ti interesuje taj deo, onda je super priča. Ali ako ne želiš, opet investirao bi u nešto ne razumeš i potencijalno to postaje problem. Tako je. I mislim da nije ni toliko komplikovano koliko samo zahteva vremena da ti budeš siguran u svoju investiciju. Ako ponovno ti kažeš, ako o nečemu ne znaš, ako nisi siguran u neku investiciju, kad ta investicija krene dole da ide, ti nemaš svoje mišljenje. Ako ti nemaš svoje kritičko mišljenje o nekoj investiciji, verovatno će da ona bude dobro jako mala. I onda se javlja panic mode. Da, i onda se javlja panic mode i prodaješ i kao ne znaš šta i kako. I ono kao čak i jedna od dobrih stvari koje će, nadam se, to je drugi bet, jeste što sam dosta investirao u S&P 500, mislim u stocks, momenta kad je dolar bio najniži, tako da sam evrima kupio dolare na 0,80 koliko je bio najniži, sad je već malo poraslo, pa se nadam da će iz te strane isto kad se dolar vremenom vrati, da, ponovo, not financial advice, ovo je moj neki bet u koji ja verujem da će se desi, ako se ne desi, pustit ću suzu, da iz te strane mogu da mi dodatni upside, s obzirom sad, ne znam, za x broj, ne znam, ako kažeš sa 1000 eura dobio $1200 u datom momentu, s te strane. A kako kupuješ S&P 500? Kupuješ ovo na dividendu, jel si isplaćuje dividenda na godišnjem ili na mesečnom? Na kvartalno mislim da se isplaćuje dividend. Na kvartalno mislim da se isplaćuje koliko znam. Preko Interaktiva sam uzeo, tako da to je, mislim, znam da i tu sam gledao, imaš, sad, ja sam izabrao to je malo poreski nerešeno još, to se i dalje trudim da vidim kako funkcioniše ceo taj deo, zato što možda kupiš S&P 500 koji ulaže nazad automatski, znači koji automatski reinvestira tvoje dividende, a možda kupiš ovaj koji vrati tebi dividendu pa ti kupiš, radiš buyback. Ja radim ceo taj deo sa buybackom i oni rade withholding malo teksa. Zbog čega, iskreno nisam toliko stručan da kažem, meni to delovalo kao bolja opcija i ja se lično super osjećam kad mi stigne mail. Dividenda je stigla i ja... Vidiš da si nešto desi. Ja onda biram gde ću da reinvestiram nazad kao sve strane, kao to mi je više moj lični moment zbog čega to radim. Možda je najbolji, možda nije najbolji, vratno će neko u komentarima da mi napiše da li grešim ili ne, nismo ponovo financijski eksperti, učimo o tome i gledamo celokupno taj deo. Ali od svih investicija kad pogledam, pošto na primjer, ne znam, možda imam još jedan stan sa strane u koji mi isto dobije rentu koja je na kredit, to je jedino mesto gde sam dobio neki veliki upside jeste stocks. To je jedino gde mogu da pogledam i da vidim značajnu dozu love koju sam zaradio u prethodne 2 godine, koja kao vremenom kako se compounduje možda bude sve veća i veća, i jedino mesto gde sam u fazonu zašto nisam uložiš više para ovde i gde sam krenuo u posljednje vreme da razmišljam da li da kupim to ili da bacim u S&P 500 i u stocks. Da li da kupim to ili kao sad gledam neki auto kao možda... To je dobro. Znači da je dobar da si u dobrom mindsetu, jer upravo to, ako kreneš da računaš taj compound, koliko bi ja zapravo mogao da pravim upside na ovu, onda je to dobro. Jer onda ako nemaš taj deo, ako taj mindset fali, onda trošilo mnogo lakše. Ovako računaš stalno, ne znam, ako ovo 10-100 sam potrošio, ne znam, na šta god, a ako sam to stavio ovamo, ja bi povećavao kapital. A zašto, ili si razmišljao nekad da se savjetoš sa nekim brokerom? Pa iskreno meni je zanimljivo, volim da učim na svojih greškama s te strane i kao ovo, svakako mi je već kao 50% portfolio mi dalje u S&P 500 i dalje ne idem previše rizično sa individual stocks, ponosno blue chip stocks koje ja mislim da su po PE ratio, to jeste, mislim, ratio na osnovu toga koliko im je dividenda, koliko godina. Znači da Nvidia nisi kupovao. Tako, Nvidia nisam kupovao, iako, mislim, ja na primjer Nvidia ne razumem. Skoro sam čitao, mislim, i kako se zove, biografiju njihovog, kako se zove, foundera Jensa, i on je isto lud lik, ali ja to ne razumem. I ne razumem tu industriju, ne razumem celokupan taj hardware i kako to funkcioniše. I nakon čitanja njegove biografije, ja sam onako 50-50, još nemam jako veliko mišljenje. Mislim kao, ili će ovaj stok da odeš 3 puta više, na osnovu upside-a koje mogu da imaju i na osnovu toga kako su se pozicionirali kao firma, ili s druge strane to može da na dole zato što nema nikakvog smisla. I nemam moje neko jasno lično mišljenje i ne volim da ulažem u stvari u koje ja nemam lično mišljenje, zbog kojeg možda kad popijemo 2-3 čaše vina mogu da uđemo u raspravu s to, da te ubedim da je možda moje mišljenje tačno. Da me ubeđuješ zašto je moj portfolio bolji, zašto baš i ti trebaš tako da isto radiš. Dobro, super. Evo, onda imamo nastavak. Ok, naredna epizoda, jedna od epizoda može da bude definitivno prođemo malo detaljnije, ali evo, šta je kao ideja iza ovoga, to je da malo ohrabrimo ljude da se edukuju u tom smeru i da razmišljaju o tome, zato što postoji više načina kako možeš da rasteš kapital. Naravno, vođenje biznisa je jedan način, apsolutno, ali s druge strane čak i ljudi koji
ne žele taj rizik, mogu da investiraju i da na taj način značajno povećaju svoj kapital vremenom, pogotovo ako ljudi se malo uzme da se igraju sad i sa ChatGPT-im ili kako god i da krenu da računaju taj compounding efekat, videći koje su to brojke, koja je razlika, zato što stvarno posle 15 godina se pravi nenormalno, eksponencijalno velika razlika. Tako da i sa 1000 € mesečno, 100 € mesečno ti zapravo možeš da stvarno povećaš svoj komfor 20 godina. A i sa druge strane, na primjer, zanimljiva stvar koju sam ja promenio jeste da čim sam našao, na primjer, da kažeš stocks i ceo taj deo oko investiranja, ponovo, not financial advice, nemojte da me slušate, možda se desi nešto loše, ja sam mlad, desilo mi se promjena mindseta da ja prvo investiram, a tek onda trošim kintu. I da ja nažalost ulažem jednom godišnje, s obzirom da nemam toliko vremena, kao konstantno pratim stocks, i ako neki individual stock mi deluje kao zanimljiv za kupovinu, to kupujem, a ja jednom godišnje, na primjer, kad isplatimo dividendu sa firme, imam taj neki višak kapitala koji mogu da rasporedim i računam ponovno na osnovu toga, ok, da li imam 12 meseci potrebno za koliko trošim mesečno, prvo se možda nekad uplašim ako trošim malo više, koliko mi treba u safety fundu da mogu da imam za godinu dana i nakon toga sve ostalo investiram nazad, sem ako neću možda neki ližar da nešto sebi kupim ili tako nešto kao jednom godišnje ako je nešto skuplje, ali sve sem toga ulažem nazad u stock market i to je jako dobra promjena mindseta da prvo ulažeš a tek onda trošiš, umjesto da trošiš a da ulažeš ono što je ostalo na kraju dana. Ja imam recimo na godišnjem nivou mi je sigurno 60% mojih prihoda sklonjeno za investicije različitog tipa. Nešto je trenutno cash koji držim i čekam neku priliku, većina stvari već imam plan gde želim da radim plasiranje. I mnogo je dobra stvar da bi se to razumelo, ja jako detaljno vodim moje financije, bukvalno kao što sam nekad vodio financije firme, na tom nivou su mi lične financije, imam jako detaljne podele i tako dalje i između ostalog imam jednu aplikaciju domaću koju ja sam pomogao jednom mom kolegi pravio Troško, tako da je za domaće tržište za praćenje i vođenje financija. I to mi znači da bukvalno imamo projekciju za narednu godinu šta me sve čeka od ličnih troškova i sve lične troškove ili budžetiranje radim na osnovu toga koliko želim da investiram naredne godine. Tako da prvo mindset je takav da prvo gledam u šta investiram, da radim plasiranje kapitala, pa tek onda vidim šta je ostalo da zapravo trošim i onda su mi te nekad odluke, ok, možda neću ići na neko fancy putovanje, ali sam dobar s tim zato što sam investirao. Naravno, ne pravim neke prevelike kompromise i dalje taj neki komfort mi je prioritet, ali s druge strane, možda samo treba više da se radi. Možda. Tako je, ima i toga. Mislim, ja kao imam neke ciljeve lično koliko želim da investiram, novca, da imam u nekom investment fundu da bi kao bio u penziji, što mi onda daje još veću mogućnost da radim još više bez nekog stresa. Jer, na primjer, kad je klijent neki otkazao pre 2 godine, ja sam bio pa za klijent je otkazao šta ćemo, kako ćemo da živimo sutra, kako ćemo hranimo porodice, a sad to mnogo trezvenije shvatam, mogu trezvenije da vidim gde je tim pogrešio, a gde klijent možda nije bio u pravu i mogu mnogo bolje da vodim firmu s druge strane, baš zbog toga što imam lične investicije. I mislim da je to isto jako dobro da na kraju ako vodiš firmu treba sebe da plaćaš dobro i da bi mogao trezvenije da razmišljaš, da bi mogao sebi čak i neke luksuze u životu da priuštiš, da bi mogli bolje da prodaješ, ponovno se vraći sve na prodaju, ali kao da bi ja mogao da budem i relevantan možda sa nekim klijentima na toj nekoj većoj skali i prodaji iz Amerike, oni su videli ceo svet, ako ti nisi video ništa, ne možeš da se ti relatuješ sa njima, ako nisi putovao nigde, ako nisi imao neka iskustva s te strane, nebitno šta, kao bilo kakva životna iskustva su jako bitna, pogotovo u toj nekoj većoj prodaji i nikog ne zanima da sedne s tobom na večeru i da priča samo o poslu, nego treba da otvoriš još mnogo puno tema koje su zanimljive i da na osnovu toga izgradiš možda i svoju ličnost sa strane pored posla tim nekim zanimljivim iskustvima. Fale iskustva, tako da dodatak na sve ovo je investiranje u sebe. U neka iskustva, u neka putovanja, u neke nove stvari i nove skillove, tako da pored, da kažem, plasiranje kapitala jedna od najboljih investicija je investiraj u sebi i u svoje znanje. Jeste. Šta smo otvorili? Super, još jedna tema je da pričam malo o tome detaljnije kako vodiš financije u firmi i mislim da tu imamo i ti ja onako interesantne i drugačije, da kažem, pristupe. Kako radiš planiranje i forecasting sa druge strane, kako radiš vođenje i praćenje svih ljudi, napretka i ostalih stvari, tako da to možemo slažem se to. Malo detaljnije razrađujemo, verujem da bi bilo interesantno ljudima.
A ovdje da pođemo kroz svoj portfolio, gde ti držiš lovu, šta radiš sa te strane, kako izgleda investicije kod tebe i možda malo više da možda objasniš investiciju te tradicionalne biznise i kako pristupaš investiciji kad, na primjer, sa svojim ličnim novcem koji si isplati kao dividendu iz firme, ulažeš u te neke druge inicijative. S obzirom da ja, mislim, sav moj bet sa strane firmi je u jednu firmu, mislim u Flow Ninja kao koju ja vodim i verovatno će biti još neki duži vremenski period, od tebe se može čak i dobije ideju da otvorim tako neki više cash flow biznis koji neće da raste, koji nema neke ambicije da poraste, ne znam ja, pretežno nego da bude više cash flow biznis, ali zanima me kako pristupaš ti investicijama kod tih biznisa i onako lično isto gde investiraš, pošto znam da si ti isto i real estate investirao uspešno, pa da možda čujemo s te strane šta i kako. Pa evo ovako, prvo šta se kod meni desilo? Meni je, ja sam uvek hteo da radim nešto rukama. Ja sam od IT-a i od tog interakcije sa kompjuterom i sa mašinom shvatio da mi treba, da bi ja bio ok, treba mi nešto da zapravo radim rukama i onda je odatle došla cela ideja i tako sam istraživao, da kažem, te neke druge prilike i gledao kako ljudi vrlo uspešno vode i neke druge firme koje nisu samo u IT-u. U nekom trenutku je meni delovalo da je IT i te tehnološke kompanije jedina stvar koja ima smisla. Onda sam zapravo shvatio i naučio da postoje apsolutno drugi tradicionalni biznisi koje ukoliko malo optimizuješ i praviš sistem mogu jako dobro da posluju i u trenutku kad smo se mi ultra teško borili oko talenta i nismo imali toliko dobar pristup talentu, ja sam tada krenuo da gledam i da malo diversifikujem moj lično, da kažem, portfolio i lične investicije i onda sam krenuo da pričam sa ljudima i da polako dođem do te neke grupe ljudi koji su spremni, voljni da nešto krenu da rade. Sad uglavnom to bilo možda sam neke ljude malo ohrabrio, možda sam neke ljude, da kažem, pogurao za neke stvari, ali to je bio moj način razmišljanja. I sad, zašto tradicionalni biznisi i šta su uopšte tradicionalni biznisi? Mislim, to sve one stvari koje jako dugo traju, nisu isključivo tehnološke kompanije. I ja sam hteo da, ne znam, evo recimo Format se bavi proizvodnjom uslužnog nameštaja, nameštaja po meri. Jako dobar biznis ako ga malo optimizuješ i, da kažem, tehnološki rešiš neke stvari kroz automatizaciju koje tradicionalno ljudi ne bi radili. Tako da to je jedna stvar. S druge strane, ne znam, recimo i ove investicije koje sam imao u start-upe, takođe, ja sam gledao da diversifikujem i da sav višak kapitala na vreme negde. Ja sam se plašio, a kad sam uvijek imao neke malo više keša, osjećao sam se jako nelagodno jer nisam znao šta da radim s tim. I čuo sam te priče još odavno, ako se vratim 15 godina unazad, stalno si čuo te neke priče, ako imaš više kapitala, nemam pojma, inflacija, šta ćeš da radiš s tim i tako dalje. Ja sam se bukvalno plašio viška keša i tražio sam uvek da investiram u nešto dalje. Pritom, opet moj, da kažem, prag rizika je viši nego tipično kod nekih ljudi, tako sam se ja zaduživao kod banaka rano i nisam se plašio tog dela i uvek sam imao, da kažem, jako velike kredite koje sam naravno planirao, nisu bili samo impulsivni, nego sam ih planirao tako da mogu lako da ih financiram nazad i da otplaćujem što pre uz neke, da kažem, dobre, naravno, pogodnosti, kamate i tako dalje. Tako da, šta je moj portfolio? Znači, trudim se da imam dobar portfolio cash flow biznisa koji mi finansiraju lifestyle, to je jedna stvar, tako da meni taj cash od koga živim je zapravo iz tih cash flow biznisa i naravno i više tog kapitala ide u onaj fond 60% za dalje investicije. Takođe, sa druge strane, imam taj startup ekosistem, poznat mi je, ja sam iz tog sveta, dobro razumim, imao sam pristup tom ekosistemu i onda sam mogao, da kažem, na vreme da neke stvari, da dobijem priliku zapravo da investiram u neke dobre priče. Onda, s druge strane, imali smo te, ne znam, Pivara je jedna stvar i Crnovca, Pivara je jedna investicija, to je bio neki drugi izgled koji se nije pokazao baš dobro, tako da ako gledam sad portfolio, verovatno je, morat ću da vidim sad u ovoj godini kakav je, ali verovatno je 50% gde sam ja investiran su te tradicionalni plus startup ekosistem, a s druge strane ovih 50% imam i dobar deo keša, da kažem, koji sedi, ne znam sad koji je odnos trenutno. Kripto je tu takođe, mislim da mi je kripto verovatno između 10 i 15%, i ostatak tog keša mi je ili čeka za neko plasiranje na berzu ili ostatak ide u plasiranje u real estate. Real estate mi je sigurno
od ovih 50%, vjerojatno pola toga je real estate. Opet sad, eto, bacamo neke brojke, nisam se spremio, ali ima smisla da sednem i da pravim neki chart, da izvučem ono iz mojih dokumenta poslednji chart, pošto menjalo se dosta ti kako nešto kripto skoči ili padne, pa mi ono menja taj odnos. Menja, nadaš se da će da skoči ponovo. Ja verujem, ja sam nekako sebe naučio da kad je crveno da je dobro, to je ono buying opportunity. A zato smo baš i pre neki dan kad smo bili u Sloveniji uzeli da pijemo, kad si krenuo pričaš o koliko procentualno imaš u kripto, tako da ne bi se baš složio da ti baš voliš što je crveno sad. Ali je prijetno, ali kao okej sam sa tim i naravno sve to što je ono ultra rizično, ja sam okej da to ide na nulu, zato što sam ga tako podelio i onda je to u redu investicija. Da sam ja sad ono fully invested u kripto, ne bi bio okej s tim, ne bi bilo komfortno, jer ako malo padne dole, tad je problem. Naravno, lepo je kad je sve zeleno, ali kad krene da ide u crveno, tad nije baš... Niko ne priča o tome. Ako kupiš malo kripto kad je skuplji, samo čuš ove priče ovih ljudi što su napravili puta 10, a ne koji su dugoročno investirani s te strane. A ono kao, kako ti je pristup investiranje u real estate? Znam da si imao tu zanimljiv pristup svega toga. Pošto to kao investiranje u stanove ili kako već. Pa ja sam gledao, mislim, real estate, ono kao bi ti gledaš da se leverage-uješ i gledaš da naravno uvećavaš kapital kroz real estate. Ja nisam bio onaj investitor, kupim stan pa rentam i tako dalje. Imao sam i neki period gde sam imao neki Airbnb-evi i tako dalje. Ali ja gledam da pošto opet jedna od mojih da kažem investicija u startup i Credium je u real estate biznisu, tako da sa te strane imam insajderske informacije kada je neki projekat krenuo, gde su te neke dobre lokacije. I onda sam na taj način, da kažem, investirao ranije, imao sam priliku da rano kupujem neke unite i da kroz par godina kasnije ti uniti porastu, budu, da kažem, prodam ih za skuplji i suštinski ti je to neka arbitraža. Tako da nije real estate kupujem dugoročno na 20 godina, moj ciklus u real estate je od 3 do 5 godina i nakon toga jednostavno menjam. Tako da to je, plus uz leverage, svaku nekretninu sam uzeo na kredit, između ostalog, tako da sam taj kredit otplaćivao na vreme i onda onu razliku koju praviš na kraju kad sam prodao taj unit minus taj neki porez i kad vratiš ova sredstva vamo, na kraju se tu pravi neka fina priča. Da, to bi meni bilo kao sad strašno sa te strane, ti si baš rekao da si prodao kao jedan dan si rekao, prodao sam sve stanove u Nišu, kao meni to prosto ne deluje kao normalna stvar koju neko radi, pogotovo ako gledaš starije generacije, a ti si bio kao, pa mislim da su stigli maksimum vrednosti, kao samo sam ih prodao, uložio u druge stanove koji su ponovo porasli dalje i kao ta korinca i pizza te strane. A da, zavisi kako gledaš taj real estate. Ako većina ljudi kupuje real estate zato što ne znaju šta drugo da rade. I sad, naravno, super je trenutak bio na tržištu i ta cena real estate-a rasla, takve situacije da je euforija bila velika i da je potražnja velika, pa cena takođe skače. A između ostalog nivelisala se. Hvala ljudima koji nisu finansijski edukovani pa ne znaju za druge da plasiraju kapital na drugi način, pa eto, potražnja je velika i samim tim rasla cena, ali ja gledam to kroz taj neki ciklus, kažem 3 do 5 godina, nakon toga menjam, idemo dalje. Bukvalno mi je ja gledam na to isto kao i da sam kupio neki stok. Ako je prošlo 5 godina i ja možda imam osjećaj da je on postigao svoj maksimum, ja onda menjam i idemo na neku sledeću priču. Da, to jeste. Mislim, to je kao, teško je ponovo dolazimo do investicija i emocija. Mislim, čak i na ličnom nivou da ako kupiš neki stan, može si emotivno vezan za njega. Ne znam, ja kad sam prodavao moj stan, svi su mi rekli, pa kako to ti prvi stan koji si kupio? A kao meni je ovo logično. Mislim, nisam se emotivno vezao u startu zato što sam znao tu neću zauvek da živim. Ja sam srećan zbog toga. Kada menjaš nešto za bolje, ja sam srećan. Kao to što sam prvi auto, prvi stan, prva šta god, ako ideš na bolje, trebaš da budeš srećan. Tako je, slažem se. Mislim, čak i ako ideš na bolje ili na gore, možda samo da si okej da taj novo plasiraš na promena. Možda samo treba neka promena. Možda samo želiš da gubiš. Da, sve zavisi. Ali da, slažem se. Mislim da je to isto zanimljiv pristup, možda ne tradicionalno kako ljudi gledaju. Kao ljudi gledaju kupiš stan za života. Kao sad, ako si kupio stan, to će za života da raste. Ali ako kupiš stan, možda nekad, mislim, aj sad nije toliki hype više. Ali u tom nekom periodu je bio, ako kupiš stan u novogradnji, sad, kroz neki vremenski period, će to porasti i ako ti budeš dovoljno spreman emotivno da taj stan prodaš posle tih 3 do 5 godina, verovatno si uzeo ceo upside i plasiraš neki drugi projekat, možda neka druga lokacija, možda neka druga država van Srbije koja i dalje raste kao, na primjer, možda Emirati ili šta već.
Tako je, i mnogo je bitno se razume taj ciklus. Dakle, postoji ciklus za sve. Ciklus u real estate-u, imaš ciklus kada sve cene skaču i to je ludilo, a imaš tako ciklus kada sve miruje ili jednostavno pada. Tako da je mnogo bitno da se prati. Super, neko je, ne znam, pre 20 godina kupio neki stan i taj stan je mirovao godinama i sad u poslednje 2 godine eksplodirao ili poslednjih 5, koliko god da traje ovaj ciklus. Ali to nije uvek tako bilo. To isto važi i za stok S&P 500. Znači imaš godinu kada je sjajna, imaš ili 2-3 godine tipično koje su sjajne, pa onda jedna godina onako malo lošija. Pa kao sad, čak i kad prodaješ to, ti moraš da pratiš ciklus. Znaš, ti možda držiš taj S&P 500 20 godina i želiš da ga prodaš u 21. godini, međutim ta godina je loša. Nije dobro da prodaš, moraš da čekaš. Tako da sve zavisi koliko ti je bitna likvidnost i u odnosu na to, u odnosu na te neke tvoje prioritete, ti onda zapravo radiš planiranje investicija. Tako je. Što je mnogo dobro. Mi smo dosta radili sa wealth advisorima i mi smo pravili te njihove, da kažem, vežbe, digitalizovali smo te vežbe, recimo, ne znam, sa Goldmanom, oni bukvalno imaju tu njihovu vežbu koju rade sa klijentima i to su high net worth individuals, 100 miliona plus. Mi smo bukvalno pravili vežbe, digitalnu verziju tih vežbi koje oni koji advisori prođu sa svojim klijentima kako bi doneli odluku koji tip investicija, koji tip portfolija je dobar za njih. I onda to meni onako dodatno značilo da i sam sa sobom prođem te vežbe, da vidim koji su mi prioriteti i da na osnovu tih prioriteta onda radim plasiranje kapitala. Ako je likvidnost jedan prioritet, naravno da je strategija drugačija. Slažem se. Mislim i da vremenom kako ulažeš, tako da se ima stopa rizika jednog od trećeg. Kao sad, i ja kad gledam da plasiram novac ponovo na kraju godine, isto gledam da možda dodam i ne znam tačno kako je ime stoka, ne S&P 500, već koji prati svetsko tržište, koji prati, mislim, i Kinu i sve te neke dodane. Misliš na ticker? Da. Ok. Ne, IW nešto, ne bitan. Pa stavit ćemo možda u komentarima, ali kao s te strane gledam, ok, dobro, do sad sam se betovao samo na američku ekonomiju, možda mogu da se betujem na celokupnu globalnu ekonomiju i onda da vidiš kao vremenom ćeš verovatno sve sigurnije investicije da ulaziš, time što imaš taj neki novac koji sam sebe kumuliše i da posle nekog vremena kad vidiš da si možda zaradio svoju platu godišnju kroz stok, ti si fuzarove, ok, to jeste jedina vrsta pasivne investicije na neki način i možda kreneš da vadiš neku sitnu lovu odatle da se ono compounduje dalje. Ja inače ne verujem u taj pasivni moment. Može nešto da bude manje aktivno, ali ne postoji ništa pasivno. Slažem se. Čak i plasirao sam kapital i dalje moraš da pratiš. Moraš neko vreme da investiraš, da vidiš, da pratiš šta se desilo, kako bi smanjio rizik na kraju. Ne možda da ne smanjiš rizik, nego da se sećaš komfortno u tome. Jer ja mislim da se sećam komfortno sa time što mi je, 90% mojih, ne 90%, kao pravih investicija koje izuzmemo kuću, sve ostalo mi je u stoku. A jedino zbog čega sam siguran, zato što sam morao da krenem da pratim, nažalost, i američku politiku, da pratim earnings report kompanije i tako to i da, iako je možda pasivno, ja ništa ne diram to, da ja budem dovoljno edukovan, da ako mi neko kaže, ej, Uroše, prodaj, to je sve sranje, da nemam FOMO, nego da ja imam moje svoje lično mišljenje kritičko i da ja verujem u nešto na način koji verujem. Mislim da je to najteži deo aktivne investicije kroz, na primjer, ulaganje u S&P, ulaganje u bilo koji, stok, jeste da ti moraš lično da budeš edukovan, da imaš mišljenje, jer kada otvoriš YouTube, pogotovo ako uđeš u svet investicija, izlazi is going down, is this the new collapse i bukvalno bilo koji clickbait, to je taj FOMO, čisto kad na YouTube-u vidiš neki klip, tad je kasno. Da. Tad si sigurno zakasnio. Ako vidiš da neko priča o Bitcoinu i da je to glavna stvar, verovatno si zakasnio. Ili ako vidiš da neko priča kako trebaš da prodaš i nemam pojma, verovatno si zakasnio. Znači, YouTube uvek ima taj delay, jer YouTuberi pričaju i stavljaju one klipove koji su dobri za, koji buildaju, da kažem, preglede. A ne šta je u tom. Twitter X je najbolji i postoji tu super. Eto, to je recimo jedan način gde najbrže može doći do informacije je X platforma, Reddit, Telegram grupe. Ja sam na Redditu, bukvalno. Kad god mi interesuje bilo što kome, ja opadam na Reddit i čitam mišljenje, onda mogu kao da vidim sa različitih strana ostavljali zapravo misle. Kada moraš da budeš u toku i to je glavna stvar. Sad opet kažem, zavisi koji si profil investitora. Postoje ljudi koji jako uspešno to rade, tako što jednostavno su plasirali u tradicionalno dobre, su napravili tradicionalno dobar portfolio i to njima 20 godina kasnije je zaista
pravi dobar benefit. Tako je, jeste, ali mislim da je to kao neki novi achievement u životu, kao ljudi misle da imaš manje posla, tehnički treba da učiš više i više stvari da razmišljaš, kao prvo razmišljaš samo o svom poslu, pa si menadžer, razmišljaš o svom ljudima, pa si možda head off, razmišljaš o svom departmanu, pa si direktor, pa onda kreneš, ok, ili višak love, ok, treba da menadžujem i lovu, jer kao što si stariji, mislim, ili uspešniji, to imaš više stvari koje treba da menadžuješ na neki način, a jedno od njih jeste i kapital, dugoročno. Dobro, super. Lepo smo, ajde kažem, conversation starter na ovo. Mislim da ovo treba da ide dosta dublje i da se malo razrađuje, a pogotovo ovaj deo oko firme i oko vođenja svih tih delova, tako da pričat ćemo i o tome. Ali ništa je to za sad. Čitamo komentare, Uroš čita komentare i piše odgovore, to smo se dogovorili prošli put. Ako ste kupili neki stok, ja nisam odgovoran, mogu ovdje da kažem s te strane. Odricanje od odgovornosti, I'm not a financial consultant, niti ću prodavati savete, samo kažem kako šta radilo za mene i da ja bi ponovo, mislim da ima više love ulagao bi ponovo još više love u to, ali uz dobru edukaciju. I mislim da je to ponovo ono što smo pričali o kursu, imamo jedno drugo treće, dok ja nisam lično se zainteresovao za taj deo i dok se ja nisam lično aktivno uključio u celokupan svet investiranja, da ja razumem sve to i da je meni hobi da kažeš investiranje, ne može niko drugi to da me nauči. Kao sve ostalo čekaš nekog drugog ti da odgovor, kad čekaš nekog drugog ti da odgovor, ne završi se baš. Svaki put kad outsourcuješ razmišljanje, nije dobro. Dakle, kad kupiš neki kurs i ne želiš da se baviš time, ti si outsourcovao razmišljanje. Želiš da neko drugi za tebe misli i da ti da neki super uber dobar savjet, a to neće da se desi. Mislim, odlično, na primjer, mislim da samo može čak i filozofija toga, ti odlično kupiti možda kurs da te neko bring up, to je to speed, ako hoćeš za investiranje, jer možda je ultra specifična tema, ali ako tebi to ne postane hobi nakon toga, ne možeš da razmišljaš kupit ću kurs, naučit ću, nećeš. Ako te ne interesuje, nećeš moći da budeš motivisan, to jest i disciplina je problem, jer moraš da budeš disciplinovan, da pratiš, da se edukuješ, da učiš stalno neke nove stvari i jedino tako možeš zapravo da uradiš po neku dobru investiciju. Tako je. I s te strane da ljudi ne misle, na primjer, ajde kažeš ako ulažu na stok, ako ulažu bilo šta, gde god da ulažete, nemojte misliti da treba mnogo novca, jer ja, na primjer, da nisam u startu krenuo sa malo love, da osetim, da vidim kako to raste, da vidim da od $1,000 praviš 1.200, da si super je, ne bi imao nikad ni srčku da bacim neku veću kintu, kao i možda bi cijel taj period treba duže. Jer čak i ako baciš ta srčka, da ne kažem, ne bi mu herca. Šta je to isto, dakle, za investiranje nije potrebno, ne znam, ljudi u glavi imaju, šta ja imam 100 eura, šta da radim s tim? Dovoljno je, kreni, probaj, vidjet ćeš i sa 2 eura, dolara, kako god, kupi nešto, vidi, zainteresuj se i onda polako dođeš u situaciju da možeš da imaš malo više kapitala pa da bolje investiraš. I kroz to investiranje, na primjer, ljudima se desi u životu, mislim, imam neki ljudi oko mene kao, ajde, prodaju njivu, prodaju stan, šta već se desi, i ne znaš šta da s tim parama. A ako si ti pre toga investirao 2-3 godine po 100 eura i video si kako si tih 100 eura prerasli više, tebi će biti logično, ok, dobio sam neki iznenadni cash, iznenadni bonus u firmi, umjesto da razmišljaš kako ćeš to iznenadno potrošiš na novi auto, ajde da vidimo kako, ako si imao već malo iskustvo i osetio na svojoj koži kako ide investiranje, možda ćeš investirati na nekad drugi način. Evo, još jedno, stavite u ChatGPT, ako ubacujem 100 eura mesečno na nekom neki return od 8% godišnje, 20 godina, izračunaj mi koliko je to posle 20 godina i vidjet ćete brojke. Zanimljive su brojke. Jesu. Tako da, to je to. Mi se vidimo u narednoj epizodi. Tako je, vidimo se u narednoj epizodi Balkan Garaža.